Digitalna Srbija nam je sledeća tema, odnosno inicijativa. Nacionalna kampanja je pokrenuta za digitalnu transformaciju društva pod nazivom Budimo pametni. Momir je sa nama. Dobar dan. Dobar dan, da. Ne možemo da verujemo malo pre šta smo čuli i sve, tako da sve što vi kažete bit će muzika za uši sada u ovom miru i tišini u našem studiju. Da, da. Ja vam nemaš neko pitanje. Šta je to digitalna? Da, kada kažemo digitalizacija, dakle, šta to zapravo znači? Danas govorimo digitalizacija za sve i svašta. Dakle, od obrazovanja preko nekih institucija, sve mora da se digitalizuje, televizija, u svim sferama života. A šta to zapravo digitalno znači? Zašto nam to izaziva strah? Radi se digitalizacija signala televizijskog, pa smo mi svi prestravljeni šta će pa digitalni telefoni, pa i komunikacije su postale digitalne. Često pričamo o digitalizaciji, toliko često da je to gotovo reč koja se najčešće čuje danas u Srbiji. Yes. Ali to je zapravo jako dobro. Zašto? Zato što je to šansa koju imamo svi mi u ovom društvu, u ovoj zemlji, a i ne samo mi, nego i svi oko nas. Mi smo dakle na samom početku te takozvane četvrte industrijske revolucije, a digitalizacija je jedan njen veoma važan deo. On zapravo dolazi u tri koraka, vrlo jednostavno. Prvi korak je informatizacija. To je moment kad vi ove papire vaše pretvorite u digitalni oblik i onda ih lako možete slati jedni drugima. Međutim, naravno to nije dovoljno. To smo već uradili. Pa to smo već uradili. Da. To je bilo u trećoj industrijskoj revoluciji i taj deo smo završili. Međutim, onda shvatite, pa ako samo imamo te digitalne papire, ništa s njima ne radimo, nije dovoljno dobro. E onda uđemo u proces digitalizacije koji te procese slanja, prijema, rada sa dokumentima digitalizuje. E onda vam ni to nije dovoljno, pa kažete hoću još jedan stepenik, a taj treći i posljednji finalni stepenik se zove digitalna transformacija, kada vi kažete nije više ni dovoljno da imam digitalni oblik nečega, ni da ga šaljem na neke različite digitalne načine, nego želim da se čitavo društvo promeni, da način razmišljanja se promeni, da ja možda izmislim nešto novo, unapredim sistem, da nema više ni slanja ni prijema, nego je već tu. Da li je istina da ste vi još sa 6 godina počeli da se bavite programiranjem? Da vam je opet bio naučnik da je radio u VTI, Vojno-tehničkom institutu, na raketnim sistemima, na unapređenju svega toga i da ste vi ta, u stvari, digitalna generacija. Da, jako godina bi, bar po američkom sistemu se reklo da pripada jedna druga generacija, ali zapravo... Po srpskim digitalno. Pa vi sećate kad smo bili nastroje klinci. Desio se računar. Ljudi su još uvijek koristili pisaću mašinu, je li tako? Igrali smo Tetris i bili smo glavni u školi. ZX Spectrum, Commodore 64. Učitavalo se kasetama. Ali bilo ljudi koji su koristili pisaću mašinu i rekli, ma neću ja da koristim to, šta ti je? Ne pada mi na pamet da gledam onaj monitor. Prvo bili oni crno-beli monitori, pa tek došli onda u boji. Skupo. Pa bilo je skupo, koštalo je više hiljada tadašnjih konvertibilnih novčanica velike države Evropske unije, ali danas računari su veoma pristupačni i to samo znači da svi mi, bez obzira u kojoj se sferi oblasti nalazimo, da li smo mi novinari, da li smo mi inženjeri, da li smo ekonomisti, da li smo pravnici ili lekari, te tehnologije su deo našeg života. Danas sa 6 godina, odnosno sa 7, dete bi trebalo da usmeravamo na koju profesiju. Dakle, ako vaše istraživanje pokazuje da će 65% današnjih prvaka raditi poslove koji ne postoje, jel možemo da zamišljamo, da maštamo, koji su to poslovi? Možemo da maštamo, ali verujte mi, kad su pitali generacije naših roditelja koja će biti zanimanje u vreme kad njihova deca budu dolazila na svet, oni nisu znali taj odgovor, kao što ni mi danas to ne znamo. Ono što apsolutno možemo da kažemo, da je tehnologija zajednički imenitelj svih poslova. I da bez obzira čime se bavite, taj način razmišljanja koji proističe iz korišćenja tehnologije, a pogledajte decu koja koriste ekrane osjetljive na dodir kad se rode, dakle, to je neverovatno. Unutar prvi godinu dana. Da. Dakle, ta tehnologija je došla do tog nivoa zrelosti, da ta deca koja su u najranijem dobu mogu da je koriste. To samo znači da mi moramo da pustimo nove generacije. To znači da su nama deca prepametna ili to znači da su tehnologije toliko pojednostavljene? Tehnologije su se pojednostavile, a deca su definitivno sve sposobnije, bar u tom kognitivnom delu. Treba im dati dovoljno vremena da nauče nove stvari. Znači da prestanemo da im oduzivamo telefone iz ruku toliko. Da, to je sad komplikovano pitanje. Znači ima tu i psihologije, ima tu i andragogije, ali ono što možemo znati da treba pustiti tehnologiju da bude deo naših života. I svima je omogućiti, ne samo onima koji su samo vezani za računare ili... Znate da postoji ona aplikacija na telefonu pa vam kaže koliko ste dnevno koristili, koliko dnevno je bio upaljen telefon i koliko ste ga koristili sati. Dakle, je li moguće da mi sate i sate provodimo
na našem mobilnom telefonu. Da, ovo je sad takav trenutak u svetu. Dakle, svi mi koristimo tehnologiju, pogotovo tehnologiju koja je dostupna na našim prenosnim uređajima, i da nije tako, pa zamislite kako bi izgledao. Da li znate da moderne generacije, kada biste im isključili internet, oni ne bi znali šta da rade. Ali sa druge strane, to ne treba da nam bude pretnja, nego prilika. Evo zašto. Kad pogledate prethodne industrijske revolucije, Srbija je sa 40 do 50 godina dobijala plodove. Mi danas smo na istoj tački kao ceo svet. I zbog toga ljudi koji su gostovali vašoj emisiji ranije, ljudi iz kompanija kao što su Nordeus, Seven Bridges Genomics i drugih kompanija, su iskoristili tu poziciju. I sad tu poziciju ima celo društvo. A kako sve mi da iskoristimo tu poziciju? Kako da se spremimo za digitalnu budućnost? Najbolje. Zapravo je odgovor vrlo jednostavan. Svi se sa njima susrećemo od kada je sveta i veka. Mi treba da kažemo svoj deci da će budućnost biti tehnološka i da im omogućimo da današnje tehnologije konzumiraju svakodnevno, ipak naravno u doziranoj primjeni da ne bismo ih iskvarili u potpunosti. Ali bez obzira da li ste lekar, ekonomista, novinar ili inženjer, tehnologija će biti deo vašeg života. Dajte im priliku, zaista im dajte priliku da rastu sve ove divne umove. Imajte na umu, naš IT raste 30% godišnje. I mi smo sada nekih između 2,5 i 3% BDP-a ove zemlje. To samo znači da će tehnologija sve više i više se širi. Dajte da u sve oblasti našeg života ona uđe i da omogućimo da ova digitalna transformacija bude transformacija društva i načina razmišljanja. Jer to je ono što će nas dovesti do toga da plodovi našeg rada budu dalekosežni.